Y Ciao, tu... Ljudi. Valjda je moj intro. I pozdravimo ljudi, ja sam Nikola, tu je... Lazar. I ljudi, samo da dodam, dok ne krenemo u game, da slobno nas dodite ako želite da igrate s nama. Tu pisat će vam moj nickname od Nikole. Evo ga, ja sam gamer, pojit. Ja sam Salama. Ej, dodat ćemo, igramo League of Legends, to da. Sve ćemo da vas prihvatimo za friend request, samo nam pošaljite. Nećemo, ipak hoćemo sve. Sve ćemo vas dodati. Što stignemo. Pa da, ako je stignemo. Pa ćemo i da igramo s vama, da napravimo neki dobar, da napravimo zajedno dobri svi da igramo. Mislim, ko je dobar da igramo s njim? Discord server neće biti u opisu. Discord server možda ga stavimo, vidjet ćete. Da ga staviš? Ne, stavit ću ga. Uzmi, ali samo stavi da ne može da istekne. Koga ćeš ti da uzmeš? Ja ću ovog tu majmuna, vi ćete vidjet. A, to sam ja uzmeo. A ne, to. Hoćete vrućka, čamak? Ne možemo. Ne možemo. Ok, ljudi, to je bio incident. Izvinite. Moja baba je došla, izvinite. E da, ja snimam kod druga. Da. Što super. Biće još malo klipova ovog Mobile Legendsa. Naravno, ne zaboravite, dodajte nas za frenda. Da, molim vas, barem da igramo malo s nekim ljudima. Bre. Da, da, da. Da imamo neku... Squad. Da, da imamo dobar squad. Klan. Dobar squad. Dodajte nas, eto, pišem vaš nickname. Mislim, od Nikola i od moj. Da. Aj, pišite vaše nickname-ove. U komentare. Da. Svi skinite, mnogo zanimljiva igrica. I mi njih upravo podržavamo. Koga? Nema reklama besplatna. Pa, nije bitno. Inače, ima ovdje iz nekog razloga srpska zastava. Da, ne razumijem, ali ajde. Valjda, ko smo mi? Zemlja? Najvjerovatnije. What, igramo sa svim Srbinima. Svim Srbinima! Da. A zato je srpska zastava! A? Pa ljudi, eto, da se ispašta. Da budemo i mi Srbin. Šalim se ljudi, mi smo Srbini odavno. Da. Samo da pomerimo ovdje. Znači, pomerim da bolje me čujete. Tačno. E, ljudi, sad me bolje čujete. Valjda. Valjda, nadamo se prije. Šajnj se. Još ću morat. Šajzen! Where are you? Nikola, gdje si da ti ubrzam? Evo me! Ajmo. Ne, recepti, ne! Reklama! Ne! Reklame za youtubere. A nije bitno, eto. Imaće. Recepti ga. A gledam ga, brate, zanimljiv je. Kako, šta njemu služi reklama blika od 20 subova? 2 miliona subova? Nemaš ti 2 miliona. Ne ja, brate, Decepticaj. A znam, nego kažem, šta njemu vredi neki lik koji... Iđe, malo ćemo se sad level upati na ovo, na ove male. Iđe, ništa neću da skraćujem, ili hoću? Nemoj, najbolje ovako kako. Napada nas ovaj, nije bitno, sad ću onda vidi, i ja sam gotov. Bombre. Ja sam gotov, ljudi, GG. Ja sam bacio to i ja sam gotov. Brate, ovo je samo strukuje mene. Ali ja imam ovo da se healam, što dobro. Ja sam postao vuk. Ali ti pomoži, brate. Please. Ovo, brate, ja sam ne mogu. Dobro. Ja vidiš koliko ovo skidam. Vidite, ljudi, koliko ja skidam damage-a. Čuno moj skidam. Ok, ja se vraćam u bazu. Kako, pička. Nije, ti nije funny friend. Family friendly, ali nije bitno. Hvala. Ja se vraćam kod tebe, ja sam se vratio u bazu. Bio. Hvala. Inače, ljudi, cijelo jutro me boli rame. I svaki dan me boli rame. Pa zato ne izlaze... Ne vežba. Vežbam, brate moj. Ne vežba, ti dobro. Ništa, ljudi, to bi bilo to od ovog klipa. Nadam se da se uživali. I vidimo se u sljedećem. Šajim se. Tvoja muda has been slain. Ja malo dubijem ove.
Ba ja ubijam nego bubu. Mene su ubili. Ja sam... Nikola, gdje si ti? Moramo zajedno da budemo. Alo, napadaj nas. Pa vidim, brate, ja ubijam bubu. Ja ti pisao. Ne, neć. Ne, ja sam napao i ja sam gotov. Ljudi, to bi bilo to do... Od mog života. Ja se vraćam kod baze. Vrere ju. Ne razumim. Kod baze, brate. Evo me, rodio sam se. Što govoriš? Kad nikako ništa ne vidi. Bukavno. Ček, gde si ti? Eto te dole. Jesi ti kod neke ogromne bube? Ja sam kod bube cijelo biti. Hello. Provlaka. Inače, ljudi, u zadnje vrijeme imamo baš puno domaćeg. Pa, zato ne izlaze mnogo često videi. Da, i na rekordu iz Madagaskara. Stvarno ne stižem ni ja, ni niko da često izbacuje. Posebno ja kad editujem klip oko 3 sata. A ja editujem po minut. Da, to je istina. Ali zato Nikola snima od 50 minuta. Moj jedno pređe od 4 minuta. No, snimim pola sata, a jedno pređe od 4 minuta. Čekaj, Nikola, izdrži. Ne mogu, brate, da izdržim, znači... Preslab sam. Ma vidiš da sam preslab. Sljedeću rundu neću da izaberam ovog heroja. U 7%. Ja sam jednu gubio. 7% baterije, nije bitno. Nikola, aj ti buj tu, sad ću ja da ti to nesam. Vidite kako sam ja dobar bu. I sad je on otišao da donese. Pa tamo! U kuhinji! Dobar dan, a gdje je utičnica? Ima tamo! Sedi na pod. Sedi na pod. A tu? Da. Ima dovoljno da se doveze? Ima. Ima. On će zeti ljudi, ali ono... Morat će. Inače, ovaj bot. Ne znam zašto je bot napao. Ovdje da se bolje čujem. Da se čuješ. Čekaj, da se bolje čujem. Ja se ljudi izvinite ako malo bude ovako glup klip zbog ove igrice, ali ej, bolje ništa nego ništa. Moja dobra igrica. Da. Ja se rađam. Ko sam kod baze? Dođi ti se, healaj. Evo sad ću. Nikola ima ovo cool karaktere, imam i ja, pogledajte što moj može. Bum. A dobro, to nije našto specija, mogu se ubrzam. Ali ja mogu da postanem vuk. I mogu da postanem opet čovjek. A šta ti to nosiš u koruži? Pumparicu, bre, vidiš. To je pre nešto drugo, ali dobro. A neka pumparica od pištolja. Sve ćemo da gađemo. I ja ću ga dignem u vis. Ajde. Moj prvi, nije moj prvi kill. Jel smo uništili oba dvojca? Jel tako? Da. Timski rad, timska igra. Nemoj neko da je rekao da nije timska. Ima konja, usta ga konjska. Nemoj, family friendly. Poljubim. Sada si mislim vrat. Sam ja toko. Nije. Nikak. Dobri smo, držimo se. Držimo se jedan taret, ja mislim da su nam uništili. Iako nismo objasnili šta se radi ovdje u igrici. Moramo da uništimo sve tavere ili da otključamo robota. Da, a robot je baš spec stvar.
O, dobro. Da se ne vratio sam to da napišem fakt. Zajedno mnogo ova testatura u igricama kad radim. Da, da, da. Ček, sad ću ga pretvorim. Da, kad se pretvori, da. Moram da kažem, kad se pretvori u ovog vukodlaka, mnogo je jak. Da. Ja mogu ovo da mu uradim. Da, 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 stvarno sam prejak. Brate, ja kad, ti ja kad uradimo kombo. Srušili smo. Bravo. A šta to uradi, nije mi jasno. A srušimo da nas ne bi napadalo. Ne smemo, čekaj, prvo roboti da... I sad ovo ja bacim, čisto to iza daljine, malo da napadnemo i sad ovo. Dang, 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 dang. Dobro, nismo loši. Evo ti heal, ako ti treba. Ajmo. Okej. Ako nas neko napadne... Da se pretvorimo ono, ma, bolje kad sam zvuk odlačio. E, čekaj, ovi moraju. Vrati se, si debil. Nemoj da odrekovaš, nemoj. A obrate, ovo ima dva puta da nas napadne. Au, čak ja ću pretvorim to veće. Au, nisam to treba uradit. Nisam ovo. Ja mogu odavde da ga napadem. To? Ljudi, ja jednaš ovo mogu, ja mislim preko zida da ga... Da, mogu preko zida. To je cool. Vidite? Ali sam ja gotov. Ali eto, videli ste da mogu preko zida. Barem ste videli, jel' tako? Da. Ja sam ubio jedan... I kad ima malo helta, verovatno se rage-a kao. Bude brži. A tako? Da. Što ekstra? Izvinite ako se baš nekad ne čujem, stavljam prst non stop na mikrofon. Tako da izvinite, malo ćemo da budemo glasniji. Tačno. Nećemo baš da se deremo ko majmuni. Kod kuće, kod kuće. Misliš kod baze? Da. Ja ću s rekulom. Rekulaj se, brate, brže, gotovi smo. Juri me tvoj duplikaš. Kopirao te. Neće mene niko da kopira, da mi ruše bazu, smeo, ali da me kopiraju, ne. Pa mislim, ako nam sruše bazu, mi smo tehnički izgubili. Ha, i to što kažeš. Gdje su mi? Ba, brate, direkt kod nas. I to je to. Bam. I si ubio svoju kopiju. Znači, vidite, ljudi ovdje se bore. Ja sam se pretvorio, morža. Morž. E, sve se ljudi, ja vraćam kod njega. Da. Ja, Nikola, skroz levo idemo. Moramo, napadaju nas. Skroz levo, okej. Ja imam polje... Znači, ljudi, dala nam... Njegova baba, kao ga repe, malo jedem u klipu, nije bitno. Da. Okej, ljudi, ja sam stavio na sto, ali nisam mogao i vidite nje... To je još cool što mogu preko zida da se boostam. Mhm. Ajde, rešimo ovo malo. Mhm. Znači, ako, evo tip, ovog malog ako ubijete, imate ovog malog pomoćnika. Alo, Nikola, oslobodili su, brzo, napadaj. Oh, help, help. Ljudi, ovaj Vuk je preope. Koliko on košta? Koliko? Mnogo? Mnogo, verujem. Ja sam ga dobio na 3 dana. Da, dobro. Ništa, igramo drugu rundu, ljudi. Ja smo ovo izgubili. Ali ja ne moram vam pomoći. Ok, ljudi, nastavljamo. Ok, ljudi, ja sam zadnji. Ili drugi, ne znam koji sam. Ja sam bio baš dobar, ja sam drugi. A ja sam zadnji. Ja ću svima da dodijelim, svi su zemljaci naši. I opet mi ovaj tutorial jebeni.
Nikola, ćemo. Evo, šta hoćemo? Još jedan. Može. Ovog puta ću neki drugi karakter, jer vidjeli ste one sranje. Mislim, samo ih dignemo u vazduh. No homo. No homo, family friendly. I kako se zove... Nikola, ne drogiraj si, molim te. Ja se drogiram ko brazo gajić šibicama. A, boli me leđa. Se ovako ne mislim. 2020. Bole me leđa, 2019. Dečak. Mislim, deda. 2020. Ovako, enter. E sad... Zamolio bih vas da se ne gubite. Ako ovi ne uđu, ja ću skroz za pistofon. Ajde još ovo dvoje. Ajde, dobre. Dobre. Sad download da uzmem ovu. Ostulja, dobro. Njega. Nju neću, ona je sranja. Ja ću Minotaura. Ja ću njega. Njega. Ja i Nikola smo dva tenka. Da, dva tenka smo. Vidite kako cool izgleda ako da je došao iz pakla, ali dobro. Ja. Da ne vidite baš njegovog karaktera, ali verujte mi pre-cool je u game. Samo ako ne budem jezgro. Samo ako ne budeš jezgro. Inače, vidite sa strane, ubacit ću u klipu kao nešto nacrtano. Vidite uglavnom sa strane mene. Pisat ćemo ime. Ovdje da je ovo M. E, tu vidite koje smo mi karaktere izabrali. Mislim, samo njihove glave. I kako se mi zovemo. Ali sviđa mi se ono kad su svi Srbi, onda je srpska zastava. Mm? Ljudi, ako ste vi Srbin, nadam se, da mi ne uđu Kinezi u kanal. Nikakav hejt na Kineze. Da, nikakav hejt. Nego eto, da ne budu Kinezi među nama. Da ne budu Kinezi u kanalu, hakuju me i preuzmu ceo kanal. Što će hakuju tebe od 20 subova, ne PewDiePie-a. Ili Jacepticeye-a. A Jacepticeye nema uopšte subova ko PewDiePie. A dobro, PewDiePie, ja mu što imao sreće, mu što snima. Fazan 10 godina. Da, ufano. Čudo nema, de... Čudo nema ženu. Ima. Ima? Venčali su pre neke godine dana. Eto, novost. Novost pre godinu dana. Novost pre godinu dana. Tu mobile... uzet ću ovo da se vrtim. Inače, evo vidite kako Laza izgleda. Ovo je što se vrti. Vidite, izgleda kao da je došao iz pakla. A isto i ja. E, ja imam ovo nešto. A to moram na neprijatelju da uradim, tako da vidjet ćete. Ja imam ovo. Da, Laza ima to, ja imam da se vrtim. A dobro, isto je cool. To. Samo jedan game, ovo je da završi. E, vidite šta ja mogu da uradim na njemu. Sad ću vam pokazati, samo da se ovaj približi. Evo, mogu na njemu. Vidite, ja ga malo stanam, električna struja. Uradi Nikola, ja ću trknem. Pa vidim. Pomažem. Eto, pomogao. Pomaže, Bog. Bog ti pomogao. Ko u školi. Pomaži, Bog. Bog. Help me. A vidiš da ti pomažem, ovo se sporo vrti. Sporo se vrti, vrti se koč igra. Imam sad i ovo. Što je isto jako dobro za napad. Njau, njau, piu, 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 piu. Isto jedno pitanje. Da li vi volite povrće? To je jako važno pitanje. Ajde, doći. A vidim, ljudi, nećemo kažemo
pička bre. Da, dajde, nek bude, nek ne bude family friendly kanal. Bitno je da se igra. Iu, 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 iu. Znaš što sam jako dete? A sad dolaziš, jel? E, neće, to ti je bilo zadnje. Nikola se istrigerala. Pa šta ćeš, došao sam iz pakla. Šalim se, ljudi. No, ne znam šta. No, satan. Hoćemo na turet? Nemoj, to moraju ovi mali da idu. Nego, ti se vrati u bazu, a se hilaš, pošto, vidite. Ja sam bok, ja mogu da se promenim. Neće, mogu ja to. To je moć ova dole, što vidite. Ali kol? Da, evo me. My eyes, bro. My ex. Inače, ljudi, on je mnogo brži od mene. Da. Ja mislim, pogledajte što... Ajde nešto malo konja. Konju. Konju. Jovanje, konju. Ja sam... Aha, i Lazar je treći. Što je super. Inače, ja mogu... Ja imam super moć. Pogledajte moju super moć. Da postane veći. Da. Ovo ga satan. To je moj prijatelj. Mislim, u igrici ne ovako. Nismo se kašli. Nismo oni što crtaju pentagram. Da. Nemoj. Ja se cuvališ u sranjem, pa moram ja stavim. Pa ne moraš, vidiš da sam ga ubio. Pa, ono, ovaj drugi može tu ubije lagano. Ja se vrtim, ne znam. Sad ću ti healom. Give me heal. Jesi mi dao heal. Yes. Ja sam, ajmo. Ne smijem. A, ajde. Da. Pitkica. Dođi da rešimo oko reakciju. Ne, još malo moramo spojačiti. Što? Pa nismo dovoljno jaki. A mislim, ti si ovaj. Pa da, ja. Imaš i slab health. Ja toliko slabo, mislim sad baš da mogu da napadam. Okej, još malo ćemo se ljudi level upamo. Idemo malo da rešavamo, brate. Kornjaču. Kornjaču? Joj, nešto nam turet, ali nije to bitno. Bitno je da uništimo kornjaču. To je bitno. A u koho ona ima health. Inače, ne mogu da uradim ništa. Vidite ovaj mač dole kao vatreni. E, to ne mogu da uradim na njima, nego moram ja onima. Na heroima. Da. Tako. Udaraj, brate, ja ću crknem. Pa, ne znam što je to uradilo, samo mene healalo. Ali... XP. Gold. I dobio sam iz nekog razloga ovaj štit. Ja sam možda drugo. Možda sam, no, kad meni, sam udario. Meni mana treba. Šta mana? Pa ovo da mogu da koristim super moći. Da se duznem. Evo ovako. O, vidi ga mali. Ajmo na njega. Brate, ljudi, recite, da li biste voljeli još ovog epizoda? Jeste, ja budu malo duže, ali... Ja bitno je da se igraju. Pa da. Bitno da si igra ovo. A ako ste pravi, ako ste dobri, ja gledam. Ako ste pička koji ovan, onda neće. Ne, on je pup. A ovo su bebe za nas. Mislim, ovo su buhlano bebe za nas. Da. Kako smo mogli da... Buhlano smo mogli... E, mora sam ovo pojačam. A kako se to pojačavaš? Pa imam ja svoju moć. Moja moć. E sad, ljudi, vidite ovo, tu. Ajmo, dolazi kod mene. Stižem. O, ujabote. To vidite. Prejako. Ništa nije prejako i gotov si. Inače, ljudi, imam to. Znači, bukvalno strujica neka mala i ja sam isto mrtav. Ja sam struja, zvali me u osnovnoj muja. Evo, ljudi, rađam se za 15 sekundi. To ću vam ja skratim. Okej, okay, ljudi, tu smo. Rodio sam si. Narode! Gledam sam brez. I još uvijek dobijete taj speed na početku kad se rodite.
Ajmo da ga resimo. Resi, bebu. A vidi pickicu! A to nisam ja. Kako? Pa, sam veliki, ne? Nikola, ljudi, ja imam moć da budemo nevidljivi. Pogledajte. Da, evo, nevidljivi smo bili, tačnije. Pošto smo morali da uništimo ovog da. Majmuna. A sigurno smo... Oćemo na ovog, ovdje. Bez bre, pička ti materina. Pomažem! Ja, skratim. Moramo da skratimo. Evo ga, ljudi, vratili smo se, tu smo. Tu smo, gdje? Ja sam brzi od tebe! Jesam. Evo, reš! Reši, nuba! Vidite, jednom sam ga udario s onim velikim tučkom. Ješi, vidite, ovo je repić. Zašto ti imaš taj repić? Kukumu skidam. Ovo je ništa za nas. Bukavno, ali to je ovako jako. Sad vidite, ljudi. Evo, vidite, nevidljivi smo. I sad kad doćemo napadnemo, postanemo od, mislim, vidljivi. Ovo ćemo samo da ga uništimo, čisto ne smeta i ti si gotov. Zašto? Da. Spustio se pad do brana. Ja sam, tu sam. Ja sam, tu sam. Njom, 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 njom. Ok, hoćemo na turet. Ajmo na turet. Ček malo. Dobra, već. Pa mislim, možemo lagano rešimo. A moramo ovdje boti. Ovo, kod nas kući, kod nas kući. Recoil, brzo. Pa, brate, ajmo, recoil! I vraćamo se. Napadim. Gdje? Uvidi ga, brate. Video sam jednog. U buse, ja mislim, sakrio. Nije. Ja ću. Gde si ti? Ova je ripovala. Aha, jesi ovo ti? Nisto je neko drugi. Aha, dole si. Ček. Vidim te na mapi, valjda. Bam. Au. Na kuda sam stvarno došao iz pakla. Ja boli te pakao viš. Evo te. What? Šta ti je to pored? Šta je pored? Pa pored tebe je to ljubiča. What the fuck? Budi tu. Budi tu. Ne razumim. Ježe, vidite koliko ja imam healtha mnogo. Zato što smo... Au, srušili nam. Šta nam srušili? Taret, brzo, dolazi. Portam se. Bam, tu sam. Bam. Stižem! Pustio se pad u branu. Gde si? Ovdje, reši. Uništili nam jedan turret, jabot. Dođi, moramo da uzmemo. U pobedu. Bam! Za XP i za pobedu! What? Koji ti kura, brate? User! Skratit ću vam. Evo ljudi, rođemo si. Rodio se. Rodio si iz mamine. Ne razum. Da li mogu ovog tu da ga zaslepi? Mislim ovo da i on bude negdje. Ne može s tamo mine. Ječe, ova vrtenja mi je do maksa. Meni je sve pomalo. Što je najpametnije. Au, najebali smo, brate. Ono, rešili nam glavnu. Ja, glavnu? Da. Mislim, ono u sredini, ljudi. Evo, vidite, to nam uništi. Ljudi, hvala što ste gledali ovaj klip. Nadam se da vam se dopao. A mi se vidimo nekom sledećem klipu. To je bio moj odjava, ali nije bitno. Poz!